Hrišćanstvo i tehnologija. Hrišćanstvo i tehnologija. Biološki način pamćenja je neuronska mreža pojedinačnih podataka. Lice ne pamtimo kao grafički element, nego kao sistem spojenih sinaptičkih veza. Za razliku od memorijskih tehnologija, u računarstvu, podatak u biologiji je enzim ili električni impuls. Dragi slušalci Radio Besede, dobrodošli na talase našeg radija i u emisiju Hrišćanstvo, nauka i tehnologija. Sa našim stalnim gostom i autorom ovih emisija, Aleksandrom Arseninom, stručnim saradnikom Centra za istraživanje i upotrebu digitalnih tehnologija Srpske pravoslavne crkve, govorimo o čoveku i njegovom odnosu prema tehnologiji, ali i mnogim širim temama koje mogu da nas zanimaju i sagledavamo ih iz više uglova. Danas konkretno govorimo na temu memorija. Kako čuvamo podatke, koje su paralele između biološkog načina čuvanja podataka, odnosno pamćenja i zaboravljanja i onog tehnološkog i tehničkog. Najpre da vas pozdravimo, pomaže Bog, dobrodošli. Bog pomogao, bolje vas našao. Dakle, u današnjoj emisiji pitamo se odakle nam kapacitet da čuvamo toliko podataka. Ono što znamo iz psihologije je da je pamćenje proces sticanja, čuvanja i vraćanja informacija u našem umu i mi ga u psihologiji delimo u tri faze. Kodiranje, skladištenje i vraćanje, odnosno prisećanje. U biološkom svetu pamćenje je pod uticajem raznih emocionalnih faktora, pa i u psihološkom, i može biti svesno ili nesvesno. Ono što mašinu od nas deli su upravo te emocije, ukoliko zanemarimo biološki mehanizam. Dakle, pamtit ćemo događaje onako kako smo ih doživjeli ili onoliko koliko smo obratili pažnju na njih. Dakle, mnogi su procesi koji se u nama dešavaju tokom pamćenja i prilikom prisjećanja i mnogo toga boji naše pamćenje. Aleksandre, kada pravimo paralele čovek-mašina, šta je mašina u odnosu na čoveka kada je memorija u pitanju? Da, paralelu je, ne znam ni da li je uopšte moguće napraviti, ali evo mi kao ljudi uvek imamo tu neku potrebu da sve što pravimo nekako, naročito u ovom informatičkom svetu, savremenom, uvek nekako poredimo sa biološkim i ovim drugim svetom, živim svetom. Tako da i neku vrstu obrade podataka koju smo napravili, pa smo je nazvali neuronska mreža, pa veštačka inteligencija, pa imamo u robotici. Čovjek je bio inspiracija. U svakom slučaju tako je. Priroda i čovjek jeste inspiracija. E sada, ti principi nisu ni, ne da nisu približni, nisu ni slični. Toliko su udaljeni da, zbog toga sam rekao, pitanje je da li ovo što mi možemo da to poredimo. Nešto. Ali u svakom slučaju zanimljivo raditi poređenje da bi znali gde je tu čovjek, gde je čovjekovo mesto, a gde je mesto u mašini. I možda nas to poređenje negde dovuče do odgovora, a dokle sada mašina može da ide daleko, pa da mi možemo razmišljati o nekim daljim godinama, koliko će mašine moći da preuzmu razne funkcije, koliko će moći da preuzmu odgovornosti, da donose odluke i tako dalje. Sva ta poređenja možda nama daje u stvari te odgovore, ali memorija, pamćenje, biološko pamćenje, je hemija i struje, ajde tako da kažem. Neuronske mreže, neuroni, oni funkcionišu na tom električnom nivou. I lepo je što to tako da, čak ja mislim smo u jednoj emisiji pominjali, sad govorim sve ovo na pamet, pa ne mogu da se setim tačno, ali zanimljivo je da sve naše funkcije međućelijske u organizmu funkcionišu na tom upravo hemijskom nivou. Tu su neki, sad da se ja ne uplićem u te reči, ali su mi nepoznate potpuno, tu su neki proteini, enzimi i tako dalje, i oni tu nešto rade, komuniciraju, provlače se kroz naše telo i rešavaju stvari. Ali pamćenje, mozak, kompletna naša neuromreža radi na električnom principu.
I zbog toga mi možemo da izmerimo funkciju mozga sa onim elektrodama kada se radi merenje u laboratorijima i u ordinacijama. Kada dobijemo amplitude, ili tako? Tako je, da vidimo koji su, upravo to, da vidimo gde su u stvari koji su delovi mozga aktivni, koji nisu aktivni i tako dalje. Zato što je struja u pitanju i u pitanju neka vrsta elektrozračenja koje mi možemo da uhvatimo tim lepim senzorima i da posle prikažemo na nekom ekranu i u našoj jasnoj formi. Sad je tu jako dobra stvar, skoro sam razgovarao sa jednim našim bratom profesorom sa fakulteta, gde je zanimljivo što oni pokušavaju, sad nauka danas pokušava da napravi sličan uređaj koji se stavi na glavu sa nekim sistemom senzora, koji će da, ajde da kažem, uslovno pročita misli, da vidi kako mozak funkcioniše. Pa imamo sad i ove implante koje se ugrađuju u moždano tkivo koji kontroliše određene delove mozga. Evo, to je isto zanimljivo sada da pomenem odmah u uvodu. Sve te funkcionalnosti su na nekom električnom nivou. I čitanje misli, tuđih misli, pomoću toga je praktično nemoguće, jer sad to ćete vi bolje znati od mene, mi nemamo ovako jasnu misao, nemamo jasnu sliku i naše svo znanje nije zapisano kako mi to očekujemo, kako je to u kompjuterima pohranjeno. Iako je Tesla rekao da je ubeđen da će ljudi u budućnosti moći da čitaju misli jedni drugi. Ne znam, moguće da jeste, ali mi sad sa ovim saznanjima vidimo da u stvari misli ne postoje u takvom formatu kako bi mi to očekivali, neki jasniji zapis. Mi čak ne možemo ni da se, kada bi sad svako, mislim da slušalac može sebe da testira, neka proba da zamisli sliku voljenog bića sada, da ga zamisli do detalja. Neće, ne verujem da to iko može. Znači, svi znamo obrise, kako izgledaju oči, usta, nos i tako dalje. Neke glavne stvari koje nas dalje, ako malo produbimo tu misao, vode u neke druge asocijacije, ali u stvari naše razmišljenje su sistem asocijacije, koje se oslanjuju jedne na druge. Odatle ta neuronska mreža, koja se nadovezuje i kada je jedan deo mozga funkcioniše, kada radi, kada ga merimo, on je zadužen za određenu funkcionalnost u tom dobu dana ili u tom izvršavanju određene stvari koje trenutno rešavamo. Pa nam radi srednji, prednji, deo, zadnji i tako dalje. Ali u svakom slučaju ne postoji misao onako egzaktno, eksplicitno upisana kako bi mi to očekivali. Tako da mi ne možemo ni da pročitamo. Mi da bi to mogli, morali bi možda nekom teorijom da iščitamo kompletan taj sinaptički sistem, da ga prevučemo u neki računarski sistem i da ga povežemo nekim drugim logikama, vezama, ne znam ni sam kako, ali da bi pobudili ta sećenja, govorim veštački, da bi ih očitali. Dok mi tu u biologiji radimo potpuno drugačije, to naš mozak radi na nekom potpuno drugom, nama nesvesnom nivou, jer pa interpretira to kroz naše misli, pokrete i tako dalje. Dakle, odakle nama toliko memorije, to nam je Bog dao. A ono što se mi trudimo da mi tu memoriju nekako kada smo već napravili računare i sva ta skladišta gde možemo da sačuvamo neka naša razmišljenja, sećanja, fotografije, te digitalne formate, svakako moramo da ih sačuvamo na određeni način i to možemo jedino uz pomoć opet fizike i uređaje koji čuvaju te podatke. Za razliku, znači, od ljudskog pamćenja, računar ima prilično jasnu definiciju pamćenja. Svaki detalj, i to smo pominjali u ranijoj emisiji, svaki detalj koji mi vidimo možemo da, ako pogledamo samo, znači, pogled, ono što vidimo trenutnu sliku ispred nas, možemo da razvučemo u milijarde sitnih tačkica. Svaki milimetar ima po, ne znam, ono, hiljadu nekih tačkica po kvadratu. Svaka ta tačkica jeste jedna informacija koja se zapamti u jednom delu čipa kompjuterskog. Kada se te informacije spoje, spaja se i slika u celini i mi tako dobijemo na ekranu sliku. Dakle, mi to radimo uz pomoć struje, tako što je taj čip, tranzistor, naelektrisan u nekom trenutku ili nije naelektrisan. E to je sad meni bilo zanimljivo, jedno poređenje, sad mi je to palo na pamet da pomenem u emisiji. Zanimalo me pre izvesnog vremena radili smo softver za neku mašinu za koja radi neki insekticidi i tako dalje. Ja se zapitam, dobro, šta je sad taj insekticid, šta je konkretno RAID? U stvari, koja je njegova smeša, pošto njega uključimo u struju, on tamo nešto
ispušta taj neki gas i shvatimo da je to neurotoksin u stvari. Koji funkcioniše sad, to nije dovoljno sad reći, opet meni nije dovoljno da mi neko kaže neurotoksin, šta on sad konkretno radi, pa sam se ja tu baš onako zanimao kako on to funkcioniše. Šta se u stvari dešava? Komarac, muva, insekt udahne taj otrov u sebe, to naravno nije za ljude štetno, ali za njih jeste. I šta se događa? Da se vratimo na ovaj električni nivo, na nivo nekog neurona. Ta neuronska ćelija, sad neću tu da komplikujem dalje priču, da se ja ne bih upleo nešto što ne razumem, ali mi je jako zanimljivo da je ona naelektrisana ili pozitivno ili je prazna. I da bi ona prenela informaciju na drugu, na susednu ćeliju. Na nju utiče natrijum. Znači, dođe neka količina nekog natrijuma odjednom i i ona dobije impuls da se isprazni i to svoje naelektrisanje preseli u drugu ćeliju. E sad, da bi to ne preseli, nego ga samo, da kažem, prosledi dalje, ali ona ostaje naelektrisana. Da bi se ona razelektrisala, dolazi kalijum koji daje opet signal da se ona neutrališe i ona postaje neutralna i sposobna da primi sledeći signal. Koliko se to puta u sekundi događa? 10 do 15 puta u sekundi. Znači, ne toliko brzo. Ali to su neke frekvencije koje, znači, idu maltene da bih mogli i videti. E sad, šta neurotoksini rade? Oni blokiraju kaliju. Znači, kad dođe elektricitet u nervnu ćeliju, ona se napne, prosledi informaciju i ne može se isprazni. Ostaje blokirana. Jer imamo blokator kalijuma u rajdu. Koji sad zbunjuje tu. I sad dalje možemo misliti koju to napetost u jednom biološkom biću izaziva u tim njegovim nervnim sistemima, jer prosto ta ćelija ostaje stalno pod naponom, ne može niti da primi susednu informaciju, niti može sebe dopustiti da bi dalje funkcionisala. E, tako mi imamo na nivou tranzistora u kompjuterima te tačkice, koje su, da kažemo, jedna tačkica je nervna ćelija, koja primi taj pozitivan napon. I dok je ona pozitivna, to je za nas broj 1, imamo jedinicu. Kad je ona negativna, imamo nulu. I kada mi zapisujemo nešto sa računara i iščitavamo, te nule jedinice se smenjuju. One u jednom trenutku spremne da se razelektriše, da bude nula, da ne bude više jedinice. I mi kad taj binarni sistem razvojimo, mi od tog binarnog sistema nula jedinice dobijemo podatak. Jedan podatak, sistem tih podataka, nama daje kompletnu neku celinu, zvuk, sliku, bilo šta drugo, znači taj digitalni podatak. Hvala na ovom objašnjenju. Pa da, evo, trudio sam se da bude zanimljivo. Ali u svakom slučaju, ono što mi želimo stalno da poredimo, mi u našem moždanom sistemu nemamo ovo o čemu smo mi pričali na taj egzaktni način. I dalje mi imamo te neurone koji jesu sad, ili su to sad već nervne ćelije, da se ne uplićemo u to, koji su naelektrisane ili nisu naelektrisane, nešto dosta slično kao što mi imamo u tranzistorima. Međutim, sistem pamćenja podataka kod kompjutera je takav da on ima zbir podataka, jednu sumu podataka koju sadrži u određenom memorijskom prostoru na tom čipu, u tim tačkicama koje su naelektrisane ili nisu, i sad zbiraju ti skupovi tih podataka, čine jednu celinu, čine jednu sliku. Adresar tih skupova podataka takođe postoji upisan u jednom delu te elektronike kompjuterske koji govori elektronici praktično. Ako mi zatražimo, želimo da pronađemo tekst ili sliku na kompjuteru, prvo se kontaktira taj adresni prostor i ta adresa kaže, ta informacija se nalazi na onom tamo mestu, kao na šahovskoj tabli, tačno se zna pozicija. I ti elementi, kao i u nervnom sistemu, ne moraju biti zbirno poređeni jedno do drugog. Oni mogu da budu, oni jesu u stvari razbacani po kompletnom čipu. Pazite, pričamo o milijardama i milijardama tih tačkica pojedinačno. I on, jedan podatak je rasut po celom čipu. Znači, njegova suma je svuda negde i taj adresni prostor locira te podatke, zbirno i skupi i prosledi nama, ajde da kažem, na ekran, kao neki rezultat koji mi možemo da pročitamo. Dok nervni sistem radi potpuno drugačije, to je moždani sistem koji funkcioniš poput tih sinapsi, koji će tražiti svoj put, neku susednu sinapsu s kojom će se sjediniti i pobuditi neka sećanja, emocije ili tako dalje. Što opet ne mora biti egzaktno kao što je kod kompjutera, ako smo mi tražili plavu sliku, ona je uvek plava slika. Dok kod ljudi to sećanje
može biti od zavisnosti od trenutka sadašnjeg u kom smo nalazimo prijatno. Poprično iskrivljeno. Iskrivljeno. Može da bude iskrivljeno i memorisano, već iskrivljeno u samom sistemu pamćenja, da kažem. Kompjuter nema taj emotivni deo. I nemoguće je da mi, ako tražimo plavu sliku, ne dobijemo plavu sliku. Kod ljudskog pamćenja je stvar potpuno drugačija i to je ono što razdvaja, bitna razlika između kompjutera i čovjeka, upravo ta emocija koja se stalno gura kao, ajde, grubo da kažem, smetnja čovjeku da jasno zapamti i da jasno percipira šta je o svoje okruženje. Da mu bude konkretnije možda i objašnjeno, da možda, evo, malo pre emisije smo pričali o stresovima i o nekim doživljima i tako dalje, možda bi mi potpuno drugačiji svijet sagledavali. Ali opet bez tih emocija ne bi bilo ni ovih odnosa, onda mi ne bi bili ljudi, nego bi bili kamenje i drveće i ne znam šta drugo. Znači, samo poređenje memorijskih kapaciteta čoveka i kompjutera je nemoguće. Postoji još jedna zabluda gde, ne znam, to sad ide od kad sam ja iz detinjstva, mi upotrebljavamo, ne znam, 10% mozga. To ide uvek neka priča ili 30%. Nije bitno. Koje znamo da nije tačno, praktično mi upotrebljamo 100% mozga, ali on nije uvek 100% upotrebljen. Nekad radi onaj deo, nekad ovaj deo mozga, pa je to sve zbirno 5% ili 10%. Ali mozak je u svojoj celini u potpunosti upotrebljen kao organ. Dok vlada zabluda da kad bi mi mogli da upotrebljamo 100% mozga, mi bi bili neki nadljudi. Ne bi, mi ga već upotrebljamo 100%. Znači, to je to što smo dobili od Boga i što treba da koristimo. Nema više preko toga. U nama je već sve dato, samo treba da krenemo, da radimo sa tim nešto. I sad to može da bude opet iskorišćeno ili ne, ali tako opet i u kompjuterskoj memoriji podaci koji se tamo skladište su skloni propadanju. Propadljivost je svima nama slabija strana u ovom svetu. To je nešto neminovno. Znači, sve što je pohranjeno digitalno, opet se vodi neka misao, to je sad negde digitalizovano i to je sad sigurno. Pa ako pogledamo, to se zasniva ili na nekom magnetnom medijumu, što je dugoročniji period pamćenja, na optičkom mediju, CD-ovi i tako dalje, što je još dugoročniji period pamćenja, ili na električnom sistemu pamćenja, što su čipovi, USB diskovi, mobilni telefoni, gde je tu vek trajanja najmanji, u stvari najpropadljiviji je tu podatak. Jer neminovno, ako jedan tranzistor na električnom od danas nekom pozitivnom strujom, da on mora za 10 godina taj napon da izgubi u sebi. Ne može taj napon večno da ostane. Kod ovih magnetnih medija, to je drugačije, jer su ćelije namagnetisane, praktično i one ostaju namagnetisane dok sam medij ne propadne, ali kod optičkih je još bolje, zato što je to fizički napravljeno, bukvalno rupa u materijalu, znači nemamo mi tu magnet, nemamo struju, imamo rupu u plastici, u tom metalnom jezgru CD-a, koje će propasti samo ako istruli CD i on je nekako najdugoročniji u trajanju. Međutim, opet da ponovim, sve to i dalje propadljivo, tako da sve što je pohranjeno i tom digitalnom svetu nije na sigurnom mestu u svakom slučaju i nije večno. Dok opet ono što je kod nas pohranjeno, pokazalo se u medicini, kod vas u psihologiji, da je neverovatno to meni, ali da je moguće izvući iz čoveka podatke iz nekih najneočekivanijih prilika, ja ne znam, ali slušao sam priče da su ljudi iz nekih potpuno nesvjesnih stanja u stvari dobijali slike, događaje koje su bili oko njih. Posebno u trenucima onako osjetljivim po život, odnosno kada si u nekom visokom stresu, pa i dr. Ranko Rajović je ovdje govorio o jednoj poznanici, učiteljici koja je imala čitave scene sa ekskurzije iz četvrtog razreda kada je bila životno ugrožena u nekoj situaciji. Ono utapanje kada je bilo u pitanju, da. Bogu hvala, to se dobro završilo, ali vidite kako to moguće. Kompjuter ne radi tako. Kompjuter nema taj element samospašavanja i pohranjivanja, nesvesnog pohranjivanja. Niti samo obnove, kao što ima ljudski mozak. Samo obnove. I to smo pominjali, to je opet zanimljivo reći da kompjuter nema. Da, upravo ta samo obnova, ako je slika plava u kompjuteru, ona će plava ostati tu dok je snimljena. Kod nas je moguće, opet Bogu hvala, da mi promenimo način razmišljanja i da situacije koje smo zapamtili na iskrivljen način nekako preorijentišemo u naše dobro i da ih danas
posle neke perspektive godina rade na sebi, shvatimo potpuno drugačije i vidimo drugačije i da sve nove događaje doživljavamo drugačije, što kompjutera nije prosto moguće. Osim, pričat ćemo malo kasnije o nekim sistemima mašinskog učenja, pa sad i veštačke inteligencije i tako dalje, ali to su potpuno sve već neki drugi principi. Slušate emisiju Hrišćanstvo, nauka i tehnologija. Govorimo na temu memorije kod ljudi i kod mašina. Naš gost je Aleksandar Arsenin. Nastavljamo dalje. Aleksandre, informacije se pamte kroz neuronske veze u mozgu. O tome smo malo pre pričali. Koje se formiraju i modifikuju na osnovu iskustava i učenja. Ove veze su dinamične i mogu se menjati sa protokom vremena. Čovekovo pamćenje je podložno zaboravu, zamućenju ili naravno emocionalnom uticaju koji direktno utiče na zaborav. Mašinski sistemi su dosta jasniji u ovome, malo pre ste se dotakli toga, da li je to njihova prednost? Pa, jeste prednost. Vidite ovako, ako mi sad sklonimo emotivni taj deo i taj ljudski deo koji samo mi imamo, jeste prednost i u tome mašina prednjaču u odnosu na čoveka zato što praktično ne podleže uticajima okoline. Znate kako mi danas možemo da budemo urni za bilo kakav rad, ali ako se susretnemo sa nekom lošom situacijom tokom dana, ona nas može da bukvalno da kažem poklopi, da nas obuzme negativne emocije i da budemo nesposobni da izbrišemo one zadatke koje smo mi sami sebi zacrtali za danas, planirali, moramo da ih obavimo, do onih dramatičnih, stresnih situacija kada ostavimo u potpunoj blokadi i u prekidu rada. Znači, to su već traume koje su mnogo veće. Kompjuter tome ne podleže. Kompjuterska, robotska trauma je da nema struje, onda ona neće raditi. Možemo ga udariti nekom kutijom pa ga srušiti i onda ona neće raditi. I kraj priče o tome. U principu, dok je mašina funkcionalna, ona će raditi zadati zadatak do beskonačnosti, ponavljaći taj ciklus zadataka dokle god je neko ne isključi dotiču mašinu. I to je ta prednost gde u stvari mašine, roboti treba da preuzmu neke poslove gde čovjek nepotrebno bi morao da gubi svoj deo života u tome. To su one pokretne trake. Gde imamo sad, na primjer, evo, mašina koja uspešno čiste povrće kada se ubere u poljoprivredi, pa kad se kreće prljavo kroz one trake gde duvaljkama se postranjuje lišće, neispravno povrće, polupokvaran ili tako dalje. Zašto bi to čovek radio? Mašina je neumorna, sa druge strane mašina može i da kopa 24 sata i da čisti to isto povrće 24 sata. Znači, ne pričamo samo tu o produktivnosti, nego prosto zašto mi to sad ne bi iskoristili to uopšte, nemamo prepreka da ne upotrebimo sve te prednosti u tom. Ali čovek ima umor, ima probleme, ima druge obaveze i tako dalje i na nas se ne može osloniti, tako da kažem, za neki posao kao što se može na mašinu osloniti. Sa druge strane, mašina apsolutno gubi na kreativnosti i na bilo kakvom tom drugom delu koje se tiče komunikacije sa okruženjem, što je uspostavljeno sad tim nekim sistemima preko ovih 5G mreža i industrije 4.0 koja radi sa gomilom senzora gde mašine same sa sobom komuniciraju i razmenjuju podatke bez uticaja čoveka i o tome smo pričali u jednoj emisiji. I tu je uspostavljen taj kontakt koji u stvari mašinama dozvoljava sad da oni redukuju svoja ponašanja u odnosu na susednu mašinu. Tako da ukoliko susedna mašina u nekom trenutku postane neispravna, ne izvršava svoj zadatak, prva mašina može da počne da radi duplo brže, na primjer, ukoliko ima kapaciteta za to. Ili može da preidentiše drugačiji kompletan rad, sistem radi, tako dalje. Znači, ta sva komunikacija, opet se vraćamo u neku to biološko poređenje neuronskih mreža, pa ljudskih komunikacija i tako dalje. Danas mašine komuniciraju. Pazite, taj kapacitet podataka koje mašina razmeni tokom 24 sata je ogroman. Čak za ljudsko poimanje nemerljiv. To jedna osoba ne može prosto ni da procesuira, da prihvati, a kamoli da donese odluke na osnovu tolikog broja podataka. I tu je mašina u prednosti. Ona će moći 1000 puta u sekundi da donese neku odluku. Pazite, mi danas imamo procesore koji su ovde u mobilnim telefonima koji rade po nekoliko gigaherca u sekundi, što znači da oni odrade
3, 4, 5 milijardi ciklusa operacije u sekundi. U sekundi nekoliko milijardi. Evo dok mi razgovaramo, već je ona obavila 10-15 milijardi nekih obrada podataka. To ne znači da će ona uraditi milijardu operacija gotovih. Za jednu operaciju često potrebno nekoliko milijardi tih radova, tako da kažem. Tako da jedan ciklus u toj brzini procesorskoj će obaviti kompletan jedan rad, na primjer, za 2-3 sekunde. Što znači da je za pomeranje jedne robotske ruke potrebno možda milijardu i po nekih ciklusa procesorskih. A mi to na svešnjem i ruku pomeramo. Evo, ja mašam ovdje od kad sam seo za ovaj sto. Mi to čak nismo ni svesni toga. Dok procesor mora svaki taj pokret robotske ruke da procesuira, i to su, kaže, milijarde puta u sekundi, taj clock procesorski, koji mi tako nazivamo, i u odnosu na brzinu tih gigaherca procesora, zavisi koliko će brzo naš procesor moći da obavi, ili koliko će moći funkcije da obavi za sat vremena. E sad da vas podsjetim, ta brzina uopšte ne mora da bude toliko ključna. Opet, šta je razlika između čoveka i mašine? Čovek nikada ne može da bude brz kao mašina. Prosto, tako nam je dato i ne treba. Zato imamo onu vrstu kreativnosti. Mi radimo sporije, ali kreativno. Mašina nema kreativnost, nema komunikaciju, ali radi ekstremno brzo. Dok se pokazalo za mnoge operacije, industrijske, pa i neke druge stvari koje tokom dana susrećemo, uopšte nisu potrebne tolike brzine. Zamislite Voyager, u kojem imamo emisiju o tome, koji je poleteo, koje 70 neke godine, koji je procesor tada bio u Voyager? Koja kamera je bila 70 neke godine? Svi oni svemirski letovi 60-ih godina, sa kojim su oni čipovima radili. Hoću da kažem da se ozbiljne stvari u našim životima mogu uraditi sa veoma, za današnje pojmove, sporim ritmovima rada, ali jasnim i doslednim ciklusima. Jako je bitno biti jasan i dosledan. Kako je to za čip prirodna stvar, to se od njega očekuje, tako se sad vidi i kod nas. Očekuje se doslednost, jasnost i ta precizna komunikacija što čip vrši. Kod njega nema između nula jedinice, ili ne znam, možda vidjet ću kako ću. Ne, ili je jedan ili nula. I to je lepota digitalizacije. Nema ništa pored. Ništa lakše, a ništa teže za čoveka. E pa sad, da, upravo to. Koliko sad to nama teško, tako je to tamo lako, ali to što je tamo lako i što nema možda, ne znam, vidjet ću, ispostavilo se da nam malo sad smeta kada kompjuteri donose neke odluke. I nedostaje nam to, vidjet ću. U računarskom sistemu, ajde, pričat ćemo malo kasnije o tome, pa ćemo pomenuti, ali računarski sistemi su prilično onako dehumanizovani, hladni, i ta njihova jasnost ume našu sadašnjost da izmesti iz nekog stanja, ne komfora, nego prosto neke ljudskosti. I empatije. Da, čovek uči iz iskustva, interakcije sa svetom oko sebe i naravno posmatranja. Formalno ili neformalno, svakako uključuje kreativno razmišljanje, hteli mi to ili ne. Kreativnost našeg mozga doseže beskonačne mogućnosti, ali danas se oslanjamo na mašinsko učenje i lagano ga ubacujemo u svakodnevicu. Da objasnimo malo našim slušalcima te kreativne razlike i mogućnosti, ali naravno i ograničenja. Pa čovjek ima te sposobnosti da se prilagođava svom okruženju i da percepcija to okruženje, da ga shvata, prihvata i da se odnosi na kreativan način prema okruženju. Tako da, to mi je bilo zanimljivo, ne znam koga sam ja to slušao pre nekoliko dana, da, na primjer, evo baš koliko čovjek je jedno veliko savršenstvo. Mi imamo svoj identitet, mi smo takvi kakvi smo. Svaki dan ustajemo sa tim svojim identitetom, ali, na primjer, pre podne, vi ste žena, ja sam muž svoje supruze. Vi ste svom mužu, prvo žena. A onda ste kuvarice, skuvate kafu u kuhinji. A onda izađete u hodnik pa ste komšinica. Puno je uloga. Neverovatan broj uloga. Pa posle toga ste, ne znam, urednik na radiju.
ja sam tamo negde nešto i tako dalje. Mi te uloge iz dana u dan, u stvari tokom jednog dana izmenjamo desetine tih uloga i neverovatno se dobro prilagođavamo svim tim ulogama, negde manje, negde više uspešno, ali to je sad opet ono iz naših prethodnih iskustava, kako mi uspevamo da se izborimo sa tim. Ali čovek je tu da ta svoja iskustva sažme i to je ta naša kreativnost koju mi ni ne primećujemo. To se prosto ne može ni opisati. To je ta neka, Bogom dana neka energija, neka... Ne znam ni kako to da nazovem što kompjuter ne može da ima. Količinu podataka koju kompjuter može da ubaci u sebe je beskonačna, maltene. Ogromna. Sa ovim novim senzorima i čipovima koji rade sa milijardama operacija u sekundi, taj broj podataka samo za temperaturu vazduha u ovoj prostoriji, osvetljenja, gde mi primećujemo na svaku milisekundu da u stvari ova neonka možda treperi dok mi to sad ne vidimo, ništa se ne dešava oko nas. Sve to senzori osjećaju. Ta ogromna količina podataka kompjuteru daje taj kapacitet da on može da donosi, ajde da kažem, uslovno savršene odluke, jer mi ne možemo ni da osetimo toliko neke stvari kao ljudi koje kompjuter može da oseti. Zatim mi imamo naš način razmišljanja, pa imamo, kada posmatramo neki predmet, ja sad vas gledam u oči, moj periferni vid, tu šta je sa strane, ja to ni ne primećem, to naš mozak ne obrađuje. Pa onda šta čujemo, pa mozak opet odbacuje veliki broj informacija nepotrebnih za ovaj trenutak koji će ovaj... Možda jednog dana negde poslužiti, ali možda se ispostavilo da mi to negde u podsvesti ipak nekako i pohranjujem i tako dalje. Ali ovaj trenutak što ću ja sad zapamtiti kada odem iz ovog studija, jeste ova prijatnost, ovaj ugođaj ovde, razgovor sa vama i tako dalje. Ja neću zapamtiti možda plavu boju ovih slova ovde na ovom billboardu. To je ono što je zanimljivo, gledam evo već sat vremena u to, a neću zapamtiti, neću biti siguran. Nije emotivno obojeno, nije tako? Emotivno obojeno, upravo to, nije emotivno obojeno. E sad, da ste vi mene ovde, možda, da smo se mi sad posveđali, da ste vi mene iznervirali i tako dalje, možda bih ja potpuno sa drugim, naravno da bi mi odavde izašli sa drugim utiskom i ja ne bi ponao prijatnost odavde, nego bi ponao neku traumu i stres na svoj način, vi na svoj. I to je taj doživlje koji mi kao ljudi imamo i potpuno različito, vi sada možda mene doživljate i ja vas i možda vi ne želite da budete ovde, ja želim i tako dalje. E sad, računarska obrada informacija je opet ona egzaktna i jasna forma koja kaže, ako je senzor tu, on se ne pita da li on želi, on nema ni svest u sebi i u svom postojanju, on će slati te podatke koje su nama potrebne na temperaturi, mi ćemo do savršenstva da znamo da se ovde temperatura razlikuje za 0,2 stepena u odnosu od pre 5 minuta. E sad, postavlja se pitanje, a zašto je to nama bitno? U nekim uslovima jeste bitno. U ovim uslovima to apsolutno nije bitno, nama ovde temperatura može da varira 5 ili 10 čak stepeni pa da se mi ne bunimo. Opet to na nekom individualnom ili ličnom nivou. I zašto sad stalno pravim ta poređenja? Da bih nekako naše slušalce podsjetio da u stvari ljudsko biće ima svoje osjećanje i konstantno mi osjećamo prisutnost raznih elemenata od temperature, od osvetljenja, od osobe koja sedi pored nas, od svega ostalog, dok kompjuter ništa od toga nema. I sreće, pa imamo tu selekciju informacije, bilo bi preplavljujuće. Da. Pa ne, prosto pokazalo se i matematički nekako su uspjeli to da eksperimentalno pokažu da ne bi mi mogli toliko stvari da obradimo. Verovatno bi nam drugačiji sklop mozga bio potreban. U ovom biološkom svetu je ovo nama što je sasvim dobro dato i opet ponavljam, mi upotrebljamo 100% toga što mi imamo. Ukoliko nismo lenji, ukoliko smo svesni i tako dalje, naravno zdrave osobe. E sad, kod kompjutera kompletna ta stvar je prilično jasna, ali ne kreativna. I ta nekreativnost kod kompjutera nas dovodi do toga da kompjuter može da kaže ja ću ovo da radim i nikad mi neće biti dosadno, tako da će ponoviti jedan ciklus beskonačan broj puta dok ga ne isključimo iz struje, dok čovjek opet ima tu emociju pa kaže ja ovde ne mogu sada pričam 5 sati, mogu sat vremena, ali dosta je. Prosto imamo umor, zamor, imamo neke druge misli i tako dalje, bez obzira na obaveze, govorim samo o emocijama. I tu nestaje ta kompletna kreativnost upravo u tim razlikama između čoveka i poimanja našeg okruženja i kako to kompjuter vidi. Kompjuter nije spreman nikako, jer je mašina, da bude kreativan. Mi njega ne možemo modifikovati da on bude kreativan. Nema načina, jer on ne može da shvati ovaj trenutak između nas ovde u studiju.
To je prosto nemoguća misija. E sada kad ljudi pominju kreativnost, kompjuter i tako dalje, jeste u nekom smislu kao da bude asistivno sredstvo gdje će on meni pomoći u programiranju, vama u možda pisanju tekstu, nekim uvodima i tako dalje, ali to nije kompletna kreativnost, to je samo neka inspiracija na koju ćete se vi nadovezati i nastaviti svoj deo posla. Opet, veštačka inteligencija u kojoj smo pominjali i njena kreativnost je statistička stvar. I sposobni smo danas uz pomoć algoritama da napravimo i tekst, kao što vidimo ChatGPT koji sad upotrebljava u komercijalne svrhe, sposobni smo da napravimo i lepu muziku uz pomoć veštačke inteligencije i da to sve bude prijatno, ali to nema neku vrednost. A sa druge strane, kreativnost nije nikakva zato što to nije kreirano od strane samog računara, nego se on naslanjao na ranije produkte čoveka. Opet smo mi ti kreativci koji smo napravili neku arhivu, mi smo ti Mozarti, Beethoveni, Chopini koji pravimo svaki dan neke naše tekste, arhive, muzike, pohranjujemo i na internet, a veštačka inteligencija sve to uzima, sažima na neki svoj specifičan način i iz toga projavljuje nešto novo, ali iz tih naših ljudskih kreativnih izvora. I opet kompjuter nije kreativan, nije mašina kreativna. Nije samo reproduktivan u nekom smislu. Baš tako, reproduktivan, ali u tehničkom smislu, tehnološkom smislu. On čak nije sposoban, sem grube kopije, da napravi ništa više od toga. Jer i to što mi možemo da pročitamo, možda i lepo izrečeno od ChatGPT, od tih servisa koji generišu tekstove, to je samo lepo možda sročena rečenica, ako je to uopšte uspeo da uradi, ali ne može da ima nikakvu težinu i ne može da ima vrednost kako može da ima ljudska reč. Probali su raditi eksperimente baš sa veštačkom inteligencijom, u stvari sa tim generatorima emocija, tako kažem, gde su veliki podaci pohranjeni na servere, kako ljudi reaguju u različitim situacijama, pa kada se da se radi neke vrste terapije uz pomoć mašine, to je zanimljivo za vas, psihoterapeute. Naravno, eksperiment nije pokazao ništa, odnosno pokazuje nešto, sad ću da kažem, postavljen je čovjek sa traumom s jedne strane i umjesto čovjeka sa druge strane bila je mašina koja je spremna da razgovara sa njim, ali obučena mašina na specifičan način da razgovara sa ljudima u traumi. Eksperiment, mislim, je pokazao da je neuspešan u tom smislu, jer nije pomogao čovjeku ni nakon nekoliko tretmana, jer jednostavno nedostaje ta emocija. I opet ono što sam sada, evo, tokom ovih dana slušao, šta nas leči kao ljude? Odnos i ljubav. Znači, ne mora terapeut ni da priča. Taj zagrljaj, na primjer. To samo da neko stoji pored. To je nekad često dovoljno. Ili gledanje u oči je dovoljno. I to je ono što leči, ta ljubav. U stvari, u svemu tome samo ta ljubav i ništa drugo. Mašina je nesposobna da pruži ljubav, jer je ona statistički mehanizam. Ništa drugo. Ne možete vi iz matematike i statistike izvući ljubav. Nema te formule. Tako da, nažalost, sad prodaju se roboti i zatim ove kolevke za uspavljivanje beba koje su robotizovane, koje pevaju, pričaju, pa čak i oni mali neki robotići koji se igraju sa malom decom, nešto tamo. Mislim, to je meni toliko strašno da ja ne želim da verujem da neki roditelj ostavi svoje malo dete sa robotom pola dana. Evo, ne želim da verujem u tu stvarnost. Nadam se da se to ne dešava, da su ti roboti samo kao neka forma igračke privremena koja se to mota po kući pa ga ugase. Ali poznajući ljude, ja se, mislim, vi kao psihoterapeut možete misliti šta to čini jednom detetu. Eto Koliko ga uči da ostaje u svom svetu bez toga da gradi odnos sa ljudima koji se staraju o njemu. Sad sam videla igračke za uspavljivanje koje dišu, meda koje diše u ritmu deteta, recimo, i stvara sliku detetu da neko od odraslih zaista leži pored njega. Ili slon koji pomera uši pa dete onako drži mu. Zanimljiv je, ali to su privremene stvari, ja se nadam, kao što vi kažete, da to neko ne koristi na duže vreme. Evo, moja čerka je dobila jednu jako lepu lutkicu, ne, dalje, valjda medvedić neki, koji isto tako treperi, ima te uzdahe pred spavanje, ugulicate ga po stomaku, jako simpatična igračka. Jako verno urađena igračka i to je u redu ukoliko tu formi sad neke trenutne igre od pola sata, sat, ali ne kao zamena
za majku, roditelje, babu, dedu i tako dalje. To ni slučajno ne može da bude. Nažalost, ti veštački sistemi se upotrebljavaju, evo sad i u ove svrhe, da žele da zamene roditelja. Asistivna tehnologija u tom smislu je dobra kod možda osoba, nepokretnih osoba, osoba sa invaliditetima ili tako dalje, gde ona može da u nekom, ajde da kažem, samo upotpuni neko vreme, da nadomesti neki nedostatak ljudskog bića, ne može ga zameni, ali čisto može da upotpuni neki deo dana, pa da tu bude kao zamena. Ali to je kao što je zamena ovaj medvedić moje ćerke bio u roku od pola sata, pa naravno igraće se sa lutkicom koji sa svakom drugom igračkom. Ali ako ona traže da se pomazi, ne možemo je dati medvedića, jedno ide mazi medu. To je nemoguće. Nažalost, ja mislim da ljudi tu sad zloupotrebljavaju tehnologiju u ove svrhe, sa naši slušalci shvati o čemu se radi. Verujem da to kod nas ne može baš tako jednostavno da zaživi zbog prosto kulturološki okvira, tako je. Upravo pa da, ima, to, ima ljudi koji misle da sad možda i preterujemo navodeći, odnosno da su u manjini roditelji koji bi dozvolili tako nešto u vaspitanju dece. Ja sam isto mislila da je čitanje deci nešto što se podrazumeva, ali ispostavilo se da nije. Tako da nije na odmet spominjati ovakve stvari i nekako isticati značaj odnosa koji se gradi. Tako je, da. Evo sad sam pod utiskom, ne, htio sam samo pomenuti još ovaj, gledam ove papire, tu mi je baš nešto ispala ta pristrasnost. Mašina nema pristrasnost. I to je veliki problem. Ljudi imaju i to je problem. I sad mi gledamo, pa čekaj čovječe, problem je i ovde, problem je i tamo, pa kako sad, ali pristrasnost kod čovjeka je ljudska, normalna stvar. I to je ono osjećanje, to je ona naša emocija koja je u nama i to je taj odnos sa drugim čovjekom, gde mi možemo biti pristrasni i možda i pogrešni kao čovjek, ali dalje kao ljudsko biće imamo tu toplinu. Mašine, kako da kažem, se može programirati da vuče na neku pristrasnu stranu A ili B. Možemo je dati čak i količinu pristrasnosti nekim potencijometrom, kako se to sad u programiranju sve može uraditi. Ali ono što su ove nepristrasne mašine koje pokušavaju da upotrebe u industriji, ne pokušavaju nego koje se upotrebljavaju u industriji, to je sasvim korektno i u redu. Vidite, ako postoji problem u nekom proizvodu, mašina je nepristrasna i ona će taj proizvod odbaciti, neće ga pustiti u prodaju, reći će stani, zaustaviti ceo proces. Ali ako je taj proces uvezan sa našom svakodnevicom, kao što je, na primjer, sistematizacija radnih mesta, pa ti, da kažemo, ljudi koji se ona nepopularnom reču nazivaju ovaj ljudski resursi, ali u bukvalnom sad smislu taj ljudski resurs, ta fraza, ima ovde potpuni smisao ako će mašina, algoritam odlučivati nepristrasno da li je taj čovjek podoban za određeno radno mesto ili nije, ne uzimajući njegovo druga stanja i emotivna i porodična i tako dalje. Pa mi kao ljudi moramo da budemo i pristrasni pa da kažemo čekaj, ovaj čovjek ima taj problem, njemu treba, na primjer, novac, treba mu posao, ima kod kuće decu, ima tamo, hajde da njega zaposli, možda nije toliko dobar, ali trudit će se, valjda će se truditi, on će se pokazati u tome. I to je ta naša ljudska pristrasnost koja je pozitivna. Mašina nema tu pristrasnost. To se čak ne može ni isprogramirati. Tu ima suviše širok spektar parametara, da je to nemerljivo. Da, i dobro što kako je tako. Mašina to, i tako treba i da ostane. Međutim, ja samo kažem, pokušava se taj sistem uvesti u našu svakodnevicu. I mi smo sad u stanju da sa tim nepristrasnim mašinama komuniciramo u nekim institucijama, i u nekim stvarima gde one praktično ne bi trebalo da postoje. I tu je taj emocionalni kontakt između čovjeka i mašine nedodirljiv. Praktično tu postoji ogroman jaz i mašina nikad to neće imati. Koliko god memorije u sebi imala i koliko god čovjek bude ograničen bio, pa mi znamo da su čak, ajde da kažem i priprosti ljudi, možda čak nekad i emotivniji i jednostavniji za komunikaciju. Govorim evo i o neškolovanim i tako dalje. Znači ništa to za jednog čovjeka nije bitno, koliko ta ljubav koju nosi u sebi. Nikakva škola, nikakvo zanimanje, znanje, doktorati i tako dalje. Nemaš ljubav u sebi, ništa si. A to je zaista tako. E sad kad to poredimo sa memorijama i mašinama, mi vidimo gde je to njihovo mesto. I zato je dobro ovo sa početka problema što smo ono rekli, nemoguće to porediti sa mašinom, ljudski mozak, mašinski mozak, ali da bi došli do ovih zaključaka, što smo sad rekli pre minut, vredno je na neki način porediti. Znači imaš ljubavi, sve si,
nemaš ljubavi, ništa si, i tu je mašini mesto. Jasno, i upravo u ovom trenutku da zastanemo i porazmislimo malo o svemu što ste rekli, slušamo veoma interesantnu kompoziciju pod nazivom Zlatno doba. Interesantna je po tome što je ona stvorena od strane veštačke inteligencije i evo imamo priliku da čujemo kako bi to izgledala kompozicija koju je komponovala veštačka inteligencija, dakle ona koja je koristila, dakle, inteligenciju i kreativnost nas ljudi, pa evo da čujemo, zanima nas da li će vam se dopasti. Hrišćanstvo i tehnologija. Čuli smo o kompoziciju Zlatno doba. Kao što rekao smo i pre kompozicije, ona je stvorena od strane veštačke inteligencije i jedan od modela veštačke inteligencije, dakle, koristi složene modele mašinskog učenja za komponovanje muzike. Dakle, tako je i nastala ova kompozicija analiziranjem hiljade muzičkih partitura različitih kompozitora, identifikujući obrasce u melodiji, harmoniju i strukturu. Na osnovu tih prepoznatih obrazaca u stanju je, dakle, kao što smo čuli, da stvori originalne muzičke kompozicije u različitim stilovima, ali, dakle, ne možemo ovo nazvati kreativnošću. Slušate emisiju Hrišćanstvo, nauka i tehnologija. Govorimo na temu memorija, računarska i ljudska. I naš gost je, kao i do sada, autor ove emisije, Aleksandar Arsenin. Aleksandre, kako je, pored svih bioloških prednosti, algoritam uspešniji od čoveka? Malo pre smo isticali značaj i veličinu čoveka, ali evo da čujemo kako je to on uspešniji, ovaj mašinski. Postavlja se dosta često pitanje granica u mašinskom percipiranju stvarnosti i njegovom uticaju na ljude.
A prvo je u pitanju kako kako se kod čoveka dešava pamćenje. Sad tu postoji nekoliko onih procesa, percepcija, kodiranje i dekodiranje. Tako, dekodiranje, je li tako? E sad, mi sve te situacije pamtimo putem tih naših osjećaja, čula, prvo što ih upijemo, dobijemo ih kao neke podatke, a onda mozak odlučuje naspram nekih opet njegovih parametara kako će ih, da li će ih uopšte uskladištiti, nekada će ih uskladištiti, mi toga nismo ni svesni, da bi nas zaštitio opet od nekih naših možda preteranih emocija, ako sam pogrešio, ispravite me. Ali znam da u tim traumatičnim situacijama mi nismo svesni, jer odlična situacija, jednostavno da bi preživjeli tu trenutnu situaciju. E sad i tu postoje ono skladišćenje, dugoročna, kratkoročna memorija i tako dalje. Sad sve to i kod kompjutera na neki način postoji, gde on u stvari ubacuje podatke u sebe uz pomoć senzora, što su nama čula, obradeći ih. E sad, za razliku od čoveka, kompjuter će tačno i precizno reći da je u ovoj prostoriji, na primjer, 22,4 stepena. Čovek će reći, pa 22. Ja ću možda reći, pa toplo. To je osnovna razlika između čoveka i mašine. Na ovom prostom jednom metodi poređenja. Mašina ima tu sposobnost da taj veliki kapacitet opet, ne samo da uskladišti, nego da i obradi, da tako da zna da ćemo za možda statističkim nekim metodama za sat vremena ovde biti 3 stepena više. Pa će moći da predvidi stanje, dok čovjek sad opet svojim nekim iskustvom. Meni kada sam bio prošli put u ovom studiju, je bilo toplo ili hladno, nije bitno, ja sad na osnovu tog svog nekog otprilike iskustva planiram kako da se obučem kad dođem u studiju. Pričamo ovako sad o jednoj hipotetičkoj situaciji. Kompjuter to može da zna, jer ima neku statistiku i on zna kad pada temperatura, kad se pali klima gas i tako dalje. Pa tako pratimo i agronomske te meteorološke stanice i razne stvari koje u principu su stvari veliki statistički sistemi. I danas kada sadimo nešto, mi znamo da potencijalno će naredne dva meseca ovde biti tako i tako klima, temperatura, vlažnost i možemo planirati sadnju koje već kulture. I tako možemo da radimo godinom unapred. Čovjek to nema. Čovjek ima neko sećanje, ima neki svoj unutrašnji osjećaj i ima tu intuiciju koja ne znam da li objašnjiva. Vi mi recite, da li intuicija objašnjiva? Pa, dobro pitanje. Ja mislim da se dosta istraživanja sprovodi sada na tu temu. Još uvijek je dosta mistike oko toga. Da, ali zašto bi sad vi rekli, pa ja imam osjećaj da mi treba sad ovdje da, ne znam, otvorimo vrata. Ne znam zašto, kad ona za dva minuta, ne znam, zemljotres. Da. I tako dalje. Odakle to nama? Kompjuter to naravno nema. Sad ta, to naše dodatno čula, ja mogu samo da kažem opet neki božanski upliv nečega u nas. To Absolutno. Nama da je, ne, nema prosto, nismo u istoriji čovečanstva, evo sa svom omogućenom tehnologijom, pa mi ne znamo ni kako mozak funkcioniš. Mi ne možemo misli tehnologijama da pohvatamo, kad gledamo samo medicinsku i ovu tehničku granu. A kamo li da shvatimo kako ove neke druge stvari funkcionišu. I sada odatle nama moguće i empatija, u stvari empatija možda ima svoj sad neki opis u psihologiji, u medicini, ali je zanimljivo da kompjuter nema empatiju, on je takav kakav je video dete, kuče, mače, odraslog čovjeka, njemu je sve jedno koje je tamo, bitno da su parametri zadovoljeni ili nisu. Pa sad mi ćemo imati tu empatiju, pa ćemo pustiti staru osobu ispred nas da sedne, dete da uđe, majku s detetom i tako dalje, trudnicu da sedne, jel? Ali kompjuter to nema. On može samo da bude isprogramiran da na neki način prepoznate neke parametre koje za nas znače tu neku empatiju, pa da ih mi digitalizujemo, što znači da mi moramo da napravimo specifikaciju empatije, pazite, fisa dok mi dolazimo. Ali to je kompjuter. E sad, ja kad počnem se bavim tim upravljačkim sistemima, pa kad mi počnem pravimo specifikaciju empatije, vi vidite da to je beskonačan niz mogućnosti. I to je onaj večni problem autonomnih vozila, na primjer, koji nikad neće moći da bude rešen, jer lako je napraviti, na primjer, mapu puteva. Zašto nema tih autonomnih vozila, zašto oni prave probleme? Zato što čovjek mora da odlučuje u saobraćaju, kad vidi situaciju, šta će da učini. Kompjuteru to je jako teško, to je nenormalno veliki broj podataka i tu je upravo taj neki, ako sam se dobro izrazio, empatički sistem koji mora da funkcioniše da bi se znalo koga ja spašam u datom kritičnom trenutku, sebe, osobu pored sebe, suvozača, decu iza, ženu koju ću možda da pregazim ili tako dalje, ili onog čoveka na biciklu koji vozi ispred mene. Govorim o kritičnim situacijama.
na koji način može kompjuter to da odredi? Nema način. I zato su te autonomije računara u svim sferama jako nezgodne, osim ukoliko oni nisu u jasnim industrijskim procesima. Pokretne trake gde idu proizvodi, gde se tačno i jasno zna, ali kad vi pogledate te pokretne trake, to je jako mali broj parametra. Koliko god one izgledale kompleksne, velike, čudesa, ona tehnološka, to je, se radi s jako malim brojem parametra. 10, 20, 100 parametra, to je ništa. Znači, mi tu možemo da predvidimo svih tih 100 situacija šta će se desiti i da kompjuteru kažemo šta će onda radi u tim slučaju. Na kraju kraja mi kao programeri imamo te neke sisteme ocenjivanja određenih situacija, pa zbirno te ocene, proseke, oni generišu posle odluku kompjutera. Da sad nam ulazimo u tu tehniku programiranja, koja bi se mogla reći da je to neka empatija računarska. Nije, ali ajde, da kažem. Znači, i taj naš emocionalni kontekst koji mi unosimo u našu svakodnevicu, to je ono što nas bitno razlikuje opet od kompjutera, od svog tog mašinskog učenja i tog zbira podatak, jer tu emociju koju mi možemo da imamo kada vidimo životinjicu na putu, to kompjuter ne može da ima. Opet sad pominjem sve te neke situacije gde u pitanju, šta je zajednička ključa reč za sve ovo što je pominjem, pa ljubav. Nema druge reči koja će zameniti sve, to je jedna zbirna, sveobuhvatna reč. Znači, mašina ne može da ima ljubav. Ljubav imaju čak životinje. Oni pokazuju, maze se, dolaze. Nema veze, to se i njima dopada, to je sad i na nekom drugom nivou. Mačka, možda nas ni ne voli, ali voli da se ona češka. Pa zato da mi mislimo, jel, što me maca voli. Ali nema, i životinje imaju tu neku empatiju prema svojim mladuncima. Branić je do smrti svoje mladunce i tako dalje. A sad da ne shvatili su slušalci šta smo hteli da kažemo. U svakom slučaju te bitne razlike jesu, jesu za neku svakodnevicu. Ono što kompjuter može da izvuče sad iz ove neke negativne situacije, iz ove naše priče, jeste upravo to skladištenje ogromne količine podataka, znanja, baza podataka, obrađivanje istih tih podataka u nekom veoma, za ljudske pojmove, nenormalnom trenutku, da mi u roku od nekoliko sekundi imamo gotovo rešenje za koje bi nama trebali dani. Može čovjek ne bi ni mogao da dođe do njih. I naravno, taj način pretraživanja svih tih kapaciteta znanja koje su pohranjeni u digitalnom svetu. Taj kapacitet znanja jeste znanje za nas, ali opet moram sad tu da stavim kompjutersku, tu mašinsku inteligenciju na nivo ispod nas. Kompjuter je sve jedno da li to znanje ili neznanje. Znači, može da bude sve i svašta što znamo da je tehnologija zloupotrebljena za razne stvari, tako su i depoj podatak upotrebljeni za lepe stvari i za one ružne stvari, pa se svašta čuva tamo. Znači, kompjuter ne zna šta je to na skladištu, za njega je to neki podatak, to je neki broj. I sada sam skoro bio sa nekim ljudima gde je jedna osoba rekla, meni je tako drago što sam ovde jer znam da nisam broj. I to je jako lepo čuti, u stvari, to je i ljudima potrebno, mi ne možemo da budemo brojevi jedni drugima. Takođe, podaci za nas koje mi usvajamo nisu samo brojevi, ali ono što vi učite iz vaše prakse, ono što ja učim iz mog zanimanja i znanja, to nisu samo slova, to ja imam emociju ka tim slovima što čitam, ka tim brojevima, ka tom programiranju i tako dalje, kao ovim naukama. Vi imate ka svojim, svako ima ka svojim, opet su tu emociju u pitanju, dok je kod kompjutera u pitanju kapacitet i način pretraživanja da bi on nama to nekako sročio i iznao sve to na ekran. Opet je tu mašinsko učenje u pozadini, ali bitno je to što ono može da za veoma kratko vreme iznedri određene rezultate, analitičke rezultate koje mi ne možemo prosto kao ljudi da obuhvatimo našim mislima, a često ne možemo ni da povežemo. I tu se pokazali ovi algoritmi veštačke inteligencije koji su dobri u stvari zato što na čudnovate načine povezuju milijarde podataka i dobijemo neke rezultate koje može čovjek ne bi na taj način rešavao, ali evo, veštačka inteligencija je nama dala taj neki rezultat koji je zanimljiv u krajnjem slučaju, bar za ovaj raspravu, pa da vidimo treba li ga uneti možda u zvanične sisteme. Eto, to sam htio da kažem, samo da zaključim, u stvari, mašina je, da, dobra tu dok je na svom mestu, ali dok je u odnosu sa ljudima, treba je držati, treba je dati tačnu poziciju i treba napraviti odstupnicu od emocije.
I evo za kraj, pitanje, postoji li neka procena koliko dnevno mašinski sistemi sačuvaju podataka na servere? Pa, to je danas nemerljivo, ali zaista nemerljivo, postoji samo procena. Znači, da, evo, to je meni zanimljivo, znači, na nekom dnevnom nivou. Kaže da postoji protok od 2,5 biliona megabajta. Pazite, 1 bilion, to je 1000 milijardi. 1 bilion je 1000 milijardi, ponavljam. A mi imamo 2,5 biliona. Znači, milijarde i milijarde podataka na dnevnom nivou mi produkujemo kroz ove naše kablove, mikrofone i sve te stvari snimamo negde, deponujemo, brišemo i pišemo i tako dalje. E sad, postoje te neke sad međunarodne analize, kompanije za obradu podataka i tako dalje, da ne iznosim sve zajedno, ali kaže se da će do 2025. godine bit će proizvedeno više od 175 zetabajta podataka godišnje. Sad, šta je to zetabajt? Sve to sad ne pomijem, ali jedan zetabajt je 1 trilion gigabajta. Sad vidite koliko je to 1000 milijardi ovih megabajta koje mi poznajemo. Zato sam ja tu sitnjavao, jer na kraju megabajt znamo koliko je to, to pojmimo nekako. I kad vi vidite hiljade milijardi megabajta na godišnjem nivou se produkuje podatak. Ti podaci su potrebni u svakom slučaju, većina izgleda da i nije potrebna, to je činjenica, ali svo ono znanje koje mi pohranjujemo, pa i ove emisije koje mi pohranjujemo, ulaze u tih 170 zetabajta nekih podataka, znači i one će ući u tu neku cifru do 2025. godine. Zanimljivo je samo za kraj u tome što čovečanstvo danas ni samo ne zna šta će sa tim podacima. Da nas ne vuče neka ekonomija koja opet na neki svoj način zarađuje od svega toga, ovi podaci su apsolutno nepotrebni, osim u nekih stručnih biblioteka i tako dalje, nekih izveštaje. Sve ostalo su, možemo i sami biti svedoci koliko su sve ostalo vesti, slike i neke tako stvari koje u stvari nemaju nikakvu vrednost. Tako da, i što je jako bitno, to stalno u šali ponavljamo, ali toliko se trudimo da napravimo sve ove podatke, da ih negde pohranimo i sačuvamo. I taj naš trud tako može lako da nestane samo jednim jačim zračenjem, sunčanim zračenjem i nekim magnetizmom koji će dopreti do ove zemlje i ove, u jednom trenutku samo napraviti jedan veliki taj reset. Ovo nije nikako sad širenje straha ili nečega, nego prosto eto zanimljivost koja može da se desi apsolutno. Sve se zasniva na elektricitetu, koji je u principu neuhvatljiv, sem ako ga mi nekako ne obuzdavamo. Sunce u stanju da, imali smo to iz primjera, čak iz skorašnje istorije, da vidimo kako izgleda taj reset na većim geografskim područjima. Pa da, i onda da razmišljamo kome upućujemo svoju nadu, u svakom smislu. Upravo to. Ovim završavamo današnju emisiju. Hvala vam, Aleksandre, na jasnim pojašnjenjima i zanimljivim podacima koje ste nam dali, kao i svaki put. Govorili smo na temu memorija. Naš gost bio je gospodin Aleksandar Arsenin, stručni saradnik za istraživanje i upotrebu digitalnih tehnologija Srpske pravoslavne crkve. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Hrišćanstvo i tehnologija. Hrišćanstvo i tehnologija.